I za kraj smo ostavili najmlađu grupu naših gostiju iz Surdulice, nećemo reći najslađe, već onako najnasmejanije. Sa nama su Maksim Ivanović, Sava Ivanović, nisu braća, gospođa Vesna Stomenović, učiteljica, dobar dan, dobrodošli, Iva Rakićević, Iva zdravo, prelepa ti je mašna, gospodin Slađan Krstić, učitelj, i pored mene Nikolina Dinčić. Dinić ili Dinčić. Dinčić. Dobrodošli još jednom. Bolje vas našli. Drago nam je što ste izvojili vreme i došli kod nas ovde u studio da se pohvalite svojim rezultatima koje ste postigli u ovoj školskoj godini. Učiteljice, da nam kažete po čemu su u vaši učenici specifični? Oni su svi učenici trećeg razreda, no smo završili su treći razred. Treći razred smo završili, pa uspešni smo u svemu. I matematika, i pisanje pesama, sastava, i trčanje, atletika. Jel tako? Tako, da. Pa kako se to postižete? Pa 30 godina rada nije malo iskustvo. Da. Volim da radim sa decom. Uživam u svom poslu, pomoć kolega i saradnja i sa direktorom i upravom škole. Stvarno je zadovoljstvo i uspeh je neminovan. Nemoguće ne uspeti. Kako da ne? Kada se sve te kockice poklope, onda moraju da budu ovakvi rezultati. Da čujemo vas dvojicu, Maksim i Savo. Po čemu ste vi, kakav je vaš uspeh u ovoj godini? Pa, odličan. Odličan, u čemu si ti bio dobar? Pa, u matematici i srpsku. Stvarno? Da. Na takmičenjima? I u atletici. U atletici? U atletici je njegova disciplina. Jel tako? Koja pobeđuje, da. Ti si znači onako baš brzi dečak. Da. A voliš atletiku samo ili još neki drugi sport? Pa i drugi. I druge? Da. Na kom si to takmičenju? Na sportskim igrama? Da. Tečim sportskim igrama, pobednik je u Surdulici i pobednik u Sokobanju u generalnom plasmanu, ima najbolje prolazno vreme i na njega računamo da će da pobedi na Zlatiboru. Jer je stvarno brz. Zaista. I dobar sportista, i dobar đak, i odličan učenik, i sve. Sve najbolje o maksimum. Samo nemoj sada da nam pobegneš iz studija. Jel može? A da kažem... Izvoli, kaži. Da. A ne, sada će Sava da kaže u čemu je on uspešan. Pa ja sam uspešan u matematici i u pisanju pesama. Zaista? Da. Nagrađen si za pesmu? Donjenje. Da nam kažeš na kakvom konkursu? Na... Podrži dojenje. Podrži dojenje za zdraviju planetu. Dobio si nagradu. Da, na literarnom konkursu, prvi u Pčinjskom okrugu. I tako, počeli smo jednostavno, kako smo sada počeli, od pisanja. Od pisanja rime i meni je bilo znamo pa sam počeo pisati pesme. Dobro, ti to prva pesma ili ih imaš još? Ima, on može i na času, kažem, ajde sad, sad smo baš pitali, ajde za posvetu Vranju i televiziji. Ostao je dužan, to ćemo dostaviti pesmu. Obavezno, znači o ovom gostovanju pesmu od tebe očekujemo, da može? Da. Znači, on to tako? Da, na času, da. Ako može pesma, može. Može. A, dobro. A, Maksim, ako može trčanje, može. Jel tako? Da. Gde se pripremaš? Pa, za Zlatibor. A, gde trčiš? Gde vežbaš? Pa, na svom putu. Dobro. E, sada da čujemo Ivu. Iva, u čemu si ti bila uspešna? U matematici. U matematici, da li je moguće? Vi ste tako mali, a već toliko volite matematiku. Da. Odakle ta ljubav? Pa, vežbamo zadatke i... Ali još nešto je ona uspešnija. Da čujem. U atletici. U atletici? I ti si znači brza, Iva. Da. Kakav si uspeh postigla? Pa, odličan. A na trčanju? Pa prva u Surdulici. Prva sam u Surdulici i u Sokobanji. Dobro, i ideš dalje. Da. To tako mičenje tek tebate. I Iva kaže, šta je atletika? Atletika je zakon. Atletika je zakon? Da. Jeste, to je kraljica sportova. Tako je. Pa baš lepo što se bavite atletikom. Kako su vaše očekivanja što se tako mičenja tiče dalje na republičkom nivou? Kažem vam, oni su ostvarili u generalnom plasmanu najbolje rezultate. Mi smo tamo imali ekipu između dve vatre koja je osvojila drugo mesto. Ali idu samo prvi i stvarno računamo na njih jer su stvarno zdrava, deca rastu u takvoj sredini, bave se sportom, mi ih u tome podržavamo koliko možemo i imamo dobru saradnju sa svima i rezultati su tu. Kako da ne? Gospodine Krstiću, kakve su ove današnje generacije? Pa je isto pitanje za vas. Pa svaka generacija je posebna za sebe,
sve su interesantne, mnogo lepo raditi sa decom. Podmlađujemo se. Kada od njih stvaraš buduće ljude, izgrađuješ njihov karakter kroz priču, kroz igru, kroz zabavu, kroz, naravno i kroz znanje, učenje, bavljenje sportom. I mi učitelji smo tu da mi prepoznamo njihove talente i iz njih izvučemo maksimum, onda naše kolege nastavnici to dograđuju i tako da imamo, zato imamo i takve rezultate u školi, na svim takmičenjima i sportskim i predmetnim takmičenjima, tako da možemo da se, samo da se pohvalimo. Da smo i otvorenost i saradnja sa roditeljima, velika podrška sa njihove strane i omogućeno sve u školi pružamo i za našu školu kažu da naša škola ima dušu. Roditelji, znači uvek su dobrodošli, primljeni, ispoštovani i oni nas i mi njih, tako da imamo jednu izuzetnu saradnju i sa lokalnom zajednicom i sa roditeljima i zato smo tako i uspešni. To sam i htjela da vas pitam, u današnjim vremenima bitno je da se sve to poklopi, znači i ta atmosfera u školi i komunikacija sa roditeljima i među decom, pa i sa lokalnom samoupravom, znači sve to mora da se posebno u ovo vreme, posebno kada su sada bili ovi izazovi, da ne zapostavimo Nikolinu. Nikolina, da nam kažeš u čemu si ti bila uspešna? U matematici. U matematici? I ti u matematici? Da. A u atletici u nekom drugom sportu? Ne, ja sam u matematici osvojila prvo mesto. Gde? Na opštinskom takmičenju. Dobro. Za ove niže razrede oni imaju do četvrtog, je li tako? Da, do trećeg. Samo opštinsko, a posle dolazimo u rano na opštinsko. Dobro, je li planiraš da nastaviš da se takmičiš iz matematike? Šta ti je tu interesantno? Pa interesantno mi je... Tu radimo neke zanimljive zadatke. Kako ih rešavamo? Rešavamo ih crtanjem. Aha. Je li to olakšava da se shvati? Da. Koliko učiteljica to pomaže? Puno. Da, dobro. A recite mi, da planirate da provedete raspust? Ja i Iva idemo prvo na Zlatibor. I ja i Maksim isto. Vama neće biti uopšte loše. A dalje? Ja u Velikoj Plani kod moje braće. A ti, Nikolina? Ne znam. Još uvek nisi odlučila, tek si završila školska godina. Iva i dodatno kaže, gde ideš, Iva? Na more. Na more. Drago mi je da smo upoznali vaše učenike i vas. Lepo je kada nastavnici, učitelji vole svoj posao i kada ulažu toliko napora i truda i imaju elana da i posle određenih godina radnog staža rade isto kao i prvog dana i pravi ste primere za svoje mlađe kolege, odnosno kolege koji tek ulaze u ovaj posao. Želimo vam svima vama, cijeloj školi, još mnogo, mnogo uspeha u godinama koje dolaze i da nam opet budete ovde, dragi gosti. Hvala. Dete, hvala vam što ste bili ovde. Hvala. Ja bih ovako, ispred celog kolektiva osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj, da uručim poklon za dugu saradnju i u budućnosti sa RTV-om, jer nam znači promocija znanja, jer mi smo svi u kolektivno osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj iz Surdulice borci za znanje, za sport i za pisanje pesama, kao što i škola nosi naziv Jovana Jovanovića Zmaja. A hvala vam, direktorka, ja ću ovo predati našem direktoru. To je rad učenice, tako mi imamo stalno radove učenika koje izlažemo u našem holu, a onda pošto te radove žao nam je i ne smemo da bacimo, naravno, poklanjamo da ostave negde trag i uspomenu na nas, ma gde je otišli. E, hvala vam, ovo će biti na posebnom mestu kod nas, predaću ovo našem direktoru, hvala vam puno na ovom divnom poklonu i ovo je možda najbolji način da odjavimo današnju emisiju, znači, zahvaljujem se svim gostima iz osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj, direktorka, hvala puno, zaista ovo je da. Zaista se ponosimo našom saradnjom i naravno hvala svim vašim kolegama, deci, roditeljima. I pozdrav za sve njih. Da, pozdrav za sve njih koji su nas sada pažljivo gledali i naravno da se vidimo i naredne školske godine sa još većim uspesima.